Prvo međunarodno takmičenje okupilo je domaće i takmičare iz regiona. Prvi dan provedeni u Budvi disciplinama vezanim za vodu, a drugi u Podgorici. Malo smo ih iznenadili sa prvim danom zato što smo malo više plivanja stavili, što nisu očekivali i što se generalno ne praktikuje u toj količini da bude plivanje. Tu smo malo pojačali upravo zato što se održava u Crnoj Gori, imamo tu mogućnost more da iskoristimo, tu su iznenađeni pa se stvorila manja razlika. Sigurno bi mnogo veća razlika bila između nivoa takmičara, ovako se to sve sad nabilo, bukvalno do zadnjeg trenutka se neće znati ko će osvojiti. Crossfit je kombinacija sportova i ne pobjeđuje najsnažniji, već najspremniji, tako da svi imaju šansu. Šta je tebi najnaporniji na ovom takmičenju? Pa s obzirom da je moja kilaža oko 80 kg, svi su oni teži od mene dosta, pogotovo i teškaši. Njima je mnogo lakše dižu težine. Mene više pada, lakše mi pada aerobni trening, trčanje, plivanje, tako to. To je to. Dobro, za svakog ima... Za svakog nešto, zato kažem, crossfit je dobar. Ljudi se plaše, misle ja moram se spremiti da bi išao na crossfit. Ne, upravo nije to, nego se trening prilagođava takmičaru i slobodno ljudi neka dođu, dođite slobodno kod nas, trening se prilagođava vama. Slobodno dođite u crossfit Spartanac i probajte to. Tina Erceg dolazi iz Splita. Kao gimnastičarka 2 puta je Hrvatsku predstavila na olimpijskim igrama. Više se ne bavi profesionalnom gimnastikom, našla se u crossfitu. Pa evo ovako, ja kad sam završila aktivno, to jest završila sam s fakultetom, magistrirala sam i trebala sam malo početi raditi. I onda sam trebala naći sebi nekakav hobi, a jedino dovoljno mi bija crossfit, yoga, pilates, to je meni sve dosadno, to meni nije izazov, ja sam navikla trenirati po 5-6 sati na dan, tako da mi je ovo što sam našla baš hardcore, baš dovoljno za mene. Tina Erceg je ponijela medalju u Split. U muškoj konkurenciji Mirko Pejković je uzeo zlato, također iz Hrvatske, dok je zlato u juniorskoj osvojio Crnogorac Danijel Baković.